To je jedan deo voznog parka koji u ovom trenutku ovde. Vozilo smo najavili da će biti ovde početkom nedelje, dakle u ponedeljak je vozilo stiglo. Zbog svih ovih stvarno tužnih dešavanja smo eto propustili neki dan, danas je to sreda. Mi smo već desetak godina u tom nekom kontinuitetu nabavke i vozila i opreme. Znate da svake godine zanovimo i 80 do 100 kontejnera, svake godine kupujemo vozilo, tako da sada stvarno bez srama i bez lažne skromnosti možemo reći da imamo izvanredan vozni park. Sa narednom godinom mislim da će nam sva vozila biti nova, da ne kažemo potpuno nova, ali to je nekoliko godina, dakle od 2011. 12. godišta pa do sada, što je, verujte, veliki uspeh. Ako vam kažem da u drugim javnim preduzećima u Srbiji nemaju para ni za gorivo, za ta njihova stara vozila, onda je stvarno uspeh kada, i velika radost, normalno, kada nabavite novo vozilo koje košta 12 miliona dinara sa PDV-om, jel tako? Tako da se najsavremenije marke i veko. Radimo. Tako je, vozila su stvarno zadnja reč tehnike, to je Euro 6 ili ne znam već koji je to broj, dakle sa najmanje izduvnih gasova, sa potpunom elektronikom, tako da je to vrh u toj tehnologiji. I time smo mi za ovu godinu otprilike završili sa našim investicionim planom i programom. Bilo je još to vozilo potrebno da stigne. Nabavili smo početkom godine kontejnere, jedno novo putničko, sada ovo. U sve one investicije u parku, u grobima i sve ono nevezano za tehniku. Dakle, i ova godina prolazi. Izvinite, ste sumirali koliko je otišlo na sve to do sada? Gde? Koliko je ukupno? Ja nisam još radio tu rekapitulaciju, ali je sigurno preko 30 miliona, 35 miliona. U sve ovo otišlo. Tako da će se taj plan u potpunosti ostvariti. Velike investicije za veličinu naše firme, dakle mi prihodujemo negde oko 240-50, možda ove godine 260 miliona. Izdvojiti samo za taj investicioni deo, za obnavljanje, za zanavljanje tehnike, vozila, negde od 35 do 40 miliona, uopšte nije malo. Ono što sam želeo da vas pitam, Pirot se širi, veliki je grad, dosta posla imate na prikupljenju smeća, ova silna vozila ovde, ima i gosta, ja se ne razumem koje, da li imate dovoljan vozni park da bi pokrili sve to, ono što vam je po planu? Da, mi smo planirajući ulazak u sela, dakle, kada smo to radili, i na to mislim, da. Kad je bilo, upravo mislili i o tome, dakle, tako smo planirali te buduće godine. Mi smo u selima sada na negde oko 360, možda 370 kontejnera. To smo sve morali da nabavimo. Povećao se broj vozila, jer dva vozila sada samo idu po selima, tako da smo sve to, eto, planirali mnogo ranije, a sada samo dodajemo, vršimo zamenu dotrajale, zastarele mehanizacije i uvek imamo dovoljan broj vozila. Šest nam je potrebno svakog dana za prikupljanje smeća sa terena. Mi obično i u ovom trenutku imamo osam vozila, dakle dva su nam uvek u nekoj rezervi. Jer su to vozila koje, eto, i vi kažete, puno rade, tu je hidraulika, mehanika, puno toga, tako da su kvarovi normalna stvar. Tako da imamo dovoljan broj, za narednu godinu ćemo vjerojatno planirati još neko vozilo, verovatno jednu cisternu, pošto nam je to sada nešto staro i ružno, to je ova koja se ovde možda videla na snimku, ona iz neke 90. godine. I kada i nju zamenimo do godine, to će biti stvarno ovako lepo, lepo i novo. Čestitamo vama, ali čestitamo i Piroćancima što su dobili još jedno vozilo koje će direktno uticati na čistoću, da tako kažem, na sredinu u kojoj živimo. Rekao ste oko 12 miliona, da. Je to preko tendera, kako ste pravili? Da, to
Da, da, hvala vam na čestitkama. To je tender preko javnih nabavki i to je trajalo nekoliko meseci, 3 ili 4 meseca. Na kraju to ovde. Svakako da je u koristi, u funkciji grada i građana. Ono što mi dobijamo, to je što imamo sigurnost, dakle to je vozilo koje će trajati bar 10 ili 15 godina, dakle sigurnost za nadalje i smanjenje nekih naših troškova, dakle novo vozilo, štedljivije u gorivu, nemamo tu curenja ulja, potrošnju ulja, zagađenje, odmah onih popravki i svega toga što ide uz neka stara vozila, tako da je korist obostrana i za građane, a i mi namanjujemo troška. Kad će debitovati na našim ulicama? Mi čekamo atest koji bi trebalo sutra ili preko sutra da stigne i od ponedjeljka bi trebalo da ga registrujemo i da vozilo krene. Još jednom čestitam i neka se sreća. Hvala vam puno.